će Patrić nastupiti, jer se to zna, ne zna. Pa, ne zna se, ali sad možemo to reći da... Ne zna se, ali se zna. Sad se zna, da, Patrik nastupa protiv Talijana, koji nam je, nažalost, pobjedio. Pobjedio Luku Čurkovića u prošlom meču. U Osvetu ideš, ovaj koji je... Da, Kratosa. Opa, sa Kratosom. Idem u glavu otkinat da Čurko osvetim. Nemoj tak razmišljati, evo, tak i Čurka razmišlja pa... Ma ne, Čurka je razmišljao after partiju. Čurka je iznajmio neku kuću već tamo i sve, koliko Čurka. Da. Je istina. Pa Čurka je već bio pobjedio, ali jebi ga. Rekao sam mu jedini način kako ga ovaj može pobjedit. I... On se nije tog držao i tako je bilo na kraju. Realno ovaj jedino gdje ga mogu ugroziti da ga zakači, s nečim zakačio ga je. Ono, Luki su ruke bile skroz dole i kak je završila, ali ne, dobro. Sad ću tebi reći, tu se ne brinem zbog tebe. Od zapravo većine mladih boraca i mladih, ti vidiš, sad imaš i staža, mislim da imaš jako dobru bradu. Mislim, to je glupo isticati, ne, neću kvalitetu, ali stvarno imaš jako dobru bradu i nekad ne primiš ga, izgleda da ga primiš čisto, ali onak imaš iz boksa taj šok. Da, neutraliziram malo, i to da. Se to vidi, ja to ne vidim često u live-u, ali poslije kad gledam neke detalje koje me zanimaju u slow motion, onda vidim da si ti u biti njega ovako primio. Odem od udaraca, da, odem od udaraca. To mi je valjda, ne znam. Iz boksa je to. Ja, iz boksa, ali ono, neki instinkt, ne znam nija kak sam. Uglavnom, dobro je to što imam dobro bradu, ali nije to da idem da se oslanjam na to, jer ono, nije dobro realno primati štetu i to, a mlad sam, karijera bi mi trebala ono još dugo traja, tako da sam dosta radio na obrani, što nadam se da ću moći pokazati, ono da ne primam te udarce, a išao sam si ono i dosta boks poboljšati, išao sam kod Pietraja i ono još uvijek ću ići tamo, ali stvarno mislim da ono, da tamo mogu naučiti te neke osnove koje mogu kasnije sebi preraditi za MMA i to. Što sam vidio sad, da mi tipa prolazi s njima, da sam se nosio u stojici bez problema. Da mi je najveći nedostatak bio upravo na tom greplingu i ono, na tom dobro, to ti, krvanju. To je bilo jasno da je, ali ajmo reći, u toj stojici si se znao upuštat, rekao bih, u bespotrebne izmjene. Nepotrebne, jer totalno. Ti si onaj tipični lik koji je, ne znam da bi to rekao da je živac, nego jednostavno imaš taj ono, ego u sebi, da. I ti kad ono prvi udarac jači primiš, gotovo. Ti se ne povlačiš, da. Nego ti... Da, nema povlačenja. Helikopter! Tak da ovo... Zagrize gumu i... Da. Gaz do kraja. Da, to, mislim da bi taj dio trebao, ono, tipa primiš čistu. Pa nije ono, nije da moraš odmah daj nakon pola minute nazad, ali pritom skuži, jer ti odmah kad uletiš, onda često i primiš drugi, treći. Opet, da, i onda tek krenem i još jače. A da, to ono mora doći, a ja sam ono, trebalo mi da shvatim neke, ono, nisam mogao shvatiti, poslije meča sa Stepićem sam išao bolje i tak ide sve, svaki meč mi je sve na bolje, ne ide niš odmah, ali ono, radim dosta na tome da ne primam bespotrebno, ako već imam dobru bradu, dobro je to sačuvat u nekim bitnim mečevima nego ovoga sad potrošiti sve to. Apsolutno, zato što si stvarno veliki potencijal, mlad si, imaš odličan boks, odličan vazu, super tim iza sebe, puno već iskustva, tako da ono, samo pamet u glavi. Pa da, to mi je cilj napraviti ono ozbiljan posao, tako da... Ko će još nastupiti? Ok, za Bojkovića ćemo prokomentirati, to ćemo Džanija vidjeti.